Leto je period brojnih godišnjih odmora. Najveća briga roditelja svakako je da deca budu zdrava, kako tokom celog leta, odnosno tokom cele godine, naročito tokom putovanja, kako ne bi morali dodatno da brinu ako su daleko od svog pedijatra. Tim povodom razgovaramo i sa doktorkom Aleksandrom Ćalasan. Pa za početak, šta je to na šta roditelji pre svega treba najviše da obrate pažnju i šta bi to trebalo da sadrži ona, da kažemo, putna apoteka? Mi smo zaista, imamo odličnu saradnju sa našim roditeljima i već su svi navikli da pred polazak na put dođu na jedan preventivni pregled koji svako od nas obavlja pojedinim danima u prepodnevnim časovima na zdravoj strani. Naravno, posavetuju se što se tiče zaštite kože, šta treba da uzmu i sve ono što bi trebali da ponesu. Ja prosto savjetujem da kod manje dece u predškolskom uzrastu, posebno do godinu dana, koriste zaštitni faktor, znači te kreme sa zaštitnim faktorom 50, zato što je dečja koža naravno osetljiva, vrlo, još uvek nije dovoljno zrela da bi mogla da filtrira prosto te zrake, a oni inače u toku prve godine uzimaju vitamin D, to u obavezi su, tako da možemo da koristimo te kreme sa 50 plus zaštitnim faktorom. Kasnije možemo malo manji faktor da koristimo. E sad, što se tiče nekih drugih stvari koje oni treba da ponesu, to su pre svega sirupi za alergije koje mogu da se dese od ujeda insekta, zatim neke kreme koje mogu lokalno da nanesu ukoliko ta alergija nije sistemski izražena nego samo na lokalnom nivou, onda ne moraju sirupe da piju, nego mogu te kremice lokalno da namažu. I sad znamo da je leto prosto obeleženo tim nekim stomačnim virusima, tako da savjetujemo roditelje da uvek imaju sa sobom neki rastvor koji će nadoknaditi elektrolite i neke supstance koje će prosto da se ponašaju kad se unesu u organizam kao sunđer, da prosto upiju te virusi i sve ono što je izazvalo tu trenutnu situaciju, povraćanje proliv, i da izbace napolje. E sad, ja prosto ne bih spominjala zbog, eto, da favorizujem neku farmaceutsku kuću, ali svako od roditelja kada dođe na taj preventivni pregled pred polazak na put, dobije naravno papirić na kome piše šta treba da uzme i da ponese, i naravno naši blagodarni probiotici koji treba da se uzimaju par dana pre polaska na put i sve vreme dok su na letovanju, jer oni prosto oblože sluznicu debelog creva i sprečavaju viruse da se vezuju za te resice i da izazivaju promene. Koliko god pričamo da deca treba da pre svega uživaju napolju, uživaju u suncu, kada govorimo o letovanjima u moru, svema onome što su zapravo čari leta, sunce sa druge strane može biti opasno. Kada govorimo o sunčanici, koliko je to, da kažemo, opasno stanje, koje su to prvi neki simptomi na koje roditelji trebaju da obrate pažnju i koliko je zapravo važan taj kačket ili šeširić na glavi? Uvek, naravno. Mi vrlo često upozoravamo i roditelji putem sredstava javnog informisanja i ovako u ličnom kontaktu kada dođu, da decu ne izvode na sunce u onom najtoplijem delu dana, a to je od 11 do 4 sata popodne. Znači, eto, prosto se vezujemo za taj period do 11, rano ujutru do 11 i posle 4 sata. Naravno da adekvatno treba da obuku svoju dečicu, znači neku laganu tkaninu sa dugim rukavima, kačket uvek obavezno ili šeširić za devojčice, neki fancy, molim se. A inače, što se tiče tih prvih znakova sunčanice, obično se dešavaju uveče, na kraju dana, kad deca već uđu u zatvorenu prostoriju, javlja se jaka glavobolja, ne mogu da podnesu svetlo, jake zvuke, u nekim izraženim slučajima čak dolazi i do povraćanja, tako
tako da eto opet moramo da imamo neki sirup za temperaturu, da zbog te glavobolje damo dečici i da ih raskladimo prostoriju, zamračimo i da im omogućimo da tu prosto sunčanicu do ujutra prebrate. Evo i na kraju da apelujemo na roditelje koliko je zapravo važna hidratacija, sa druge strane hrana koju deca unose tokom leta. Naravno, čak i za decu važi da u toku letnjih meseci, a inače treba da unose 2 litra tečnosti dnevno. Dobro, to ne mogu da grešim dušu, zaista naši roditelji su ažurni što se toga tiče, uvek nose neku flašicu sa vodom kad krenu i kod nas u dispanzer i u šetnju i naravno na letovanje, propustila sam da kažem, naravno, kada se desi ta sunčanica, opet moramo da uzimamo ta pomoćna lekovita sredstva koje sadrže posebne substancije koje dete izgubilo taj dan na tom suncu. To su obično rastvori koji se prave u 200-250 ml vodi i uzimaju se polako po kašičica na svakih 5 minuta. Što se tiče hrane, naravno sad tu imamo, nekako sam primetila i na ovim preventivnim pregledima, da imamo dve krajnosti, ili decu koja su malte nepothranjene ili decu koja su gojazna, pa onda shodno tome treba roditelje posavetovati da u sklopu te zdrave ishrane koju deca treba da unose malo pojačaju energetski unos ili ga malo smanje. Leti, naravno, sve nam je na dohvat ruke, stiže i povrće i voće, savjetujem eto prosto da se uzima u svežem obliku. Naravno, moramo da imamo izvore proteina kod dece koje rastu, tako da jedna izbalansirana zdrava ishrana koju ćemo mi njima savjetovati u ličnom kontaktu u zavisnosti od toga kakve su njihove potrebe.